kako si pronalazila sagovornike, dakle, u Alžiru? Odnosno, ratne drugove Stevana Labudovića, koji ga pamte i koji pričaju tako divne priče, potvrđuju zapravo u velikoj meri sve ono što je on govorio, ali, znaš, ne možda uzmeš svjedočanstvo jednog čovjeka. Pa to, imala sam ja vrlo jasnu ideju da sad, ok, kao, mi smo radili, mi smo snimali za njih, i u nekom trenutku kažu, čekaj, dobro, treba oni da kažu šta su Jugosloveni radili za njih i zašto je to bilo važno. Bilo mi jako važno da taj drugi film, filmske gerile, zaista bude ispričan iz alžirske perspektive, to je njihova priča. Vrlo jednostavno imaš jedan mali trenutak u filmu kada on otvori svoj adresar. Tako je, da, znam. Zato i pitam. Koji božanstven. Znači, on ima pravi, onaj old school adresar i on kreće da vrti i to su imena i imena i imena. I onda smo krenuli da vadimo ko bi bili najzanimljiviji. Popisao mi je dosta imena. Dosta njih je već bilo i umrlo. Ali to je sad to kako ime Stevana Labudovića otvara vrata. Znači, ja sam stigla u Alžir, krenula da okrećem te telefone. I sve je to zapravo ušlo u film jer sam mislila da je važno. I kad Ali čekaj, ti si istim tim brojevima dobila te iste ljude. Da. To je ono, dakle, da, znači, ti si zvala fiksne telefone. Ja sam zvala fiksne telefone, da. Fiksne telefone i ti ljudi su toliko godina kasnije i dalje to želite. To je ta generacija. I onda kad ja kažem dobar dan, meni Stevan Labudović dao vaš broj, može. Da, jer inače ne može. Znači, ti ljudi, to je ono što se u filmu ne znali, je jako važno. Ljudi koji su bile ključni ljudi u Alžirskom oslobodilačkom ratu su postali ključni ljudi u alžirskom političkom sistemu posle kad je izvojena sloboda. Tako se namestilo da je, na primer, komandant jednog od bataljona u kome je Stevan snimao, Šadli Bendžedid, jedno vreme bio posle predsednik Alžira. Tako se takođe namestilo da je Houari Boumedien, koji je bio zapravo šef generalštaba Alžirske oslobodilačke vojske, s kojim je Stevan proveo jako mnogo vremena u ratu, ostao njegov bliski prijatelj posle rata i čak kumovao njegovoj ćerci. Dakle, Stevan je bio... I to nema filmu. Ali ću kažem da je Stevan Labudović u toj meri bio lični prijatelj suksesivnih predsednika Alžira, da, na primjer, Šadli Bendžedid, kad je dolazio u zvaničnu posetu Jugoslavije kao predsednik Alžira, spavao kod njih. Stvarno. To je priča njega i njegove supruge. I zaista, znači, to su neka lična prijateljstva. Samo što hoću kažem da sticajem okolnosti su oni svi postali neki čelni vodeći ljudi u Alžiru posle rata. I, na primjer, Sadi Selim, koji je jedan od ljudi intervjusan u filmu, koji je bio komandant tog 18. bataljona u kome je Stevan snimao, je posle bio ministar transporta, pa energetike, pa onda za vreme 90-ih i ozbiljne političke krize u Alžiru, ministar unutrašnjih poslova, to nisu ljudi koji se pojavljaju pred kamerama ikada. Da, znači, ja sam njemu toliko zahvalna jer samo činjenica da je to film o Stevanu Labudoviću je dovela do toga da su oni svi pozvali kući i da su svi pristali da pričaju. Ali to zapravo govori o značaju onog što je on uradio. I koliko je to zapravo bilo važno. Wow, čoveče. A s druge strane, on u Rakovici. Da, on u Rakovici. Šeta se po kraju, priča sa komšijama i niko zapravo ne zna. Ne zna. Da. E to je taj zaborav. Je, čini mi se možda jedna od najsnažnijih poruka. Naš. Mm. I njime se završava zapravo sa kako iz Luke izloče Galeba, yes. Jel te, znaš, ako zarađalog i propolog i bez motora i bez ičega je negde simbol te ideje. Način gde je ona završila na ono smetlištu sećanja na neki način. Meni taj Galeb bio toliko važan zato što je taj Galeb kao brod, znači, apsolutno postao simbol jugoslovenske diplomatije. I ja sam našla, na primjer, kad sam bila u New Deliju, ljude koji se sećaju Galeba kao broda. Dakle, sad to su već neki jako stari ljudi, ali se oni sećaju Titovih dolazaka, jer je Tito, na primjer, dva put slavio Novu godinu u Indiji na Galebu. I bila je majka jednog mog prijatelja, ona žena rasla u Kalkuti, ona se sećala od Titovog broda. Dakle, taj Galeb je stvarno bio simbol nečega. I onda ta scena koju sam snimila sa Stevanom kad smo otišli da obiđemo Galeb danas, toliko rečito govori, ta olupina zapravo, toliko rečito govori o tome šta se desilo s tom Jugoslavijom, da mi je ta scena bila... Mislim da je oboma bila jako teška za snimanje. Da, bilo je, ali bio je jedan trenutak kada Stevan rekao nemoj da snimaš. Jeste, bilo ih i dosta. Bila. Ali jedan je ušao u film. Jedan je ušao u film. Što ipak govori negde kao kontrast tome, jer on je sve vreme nekako nenametljiv i sve vreme nekako sve lagano i onako ima... Uglavnom, kad ima neki komentar, je to, ovo je budala, ovo je glupo, ovako ne treba, tebi prljava kamera. Znaš, to su... Da, da. Ali i ne dobiješ puno emotivnu stranu Labudovića, sem u tako nekim trenucima kada zaiskri i pokaže zapravo da
sad ja zaključujem, znaš, nema nikakog pitanja iza toga, znaš. Ne, ali pazi, dotako si se nečeg što sam već imala kao iskustvo na Cinema Komunistu. Dakle, u Cinema Komunistu jedan od protagonista filma je Leka Konstantinović, koji je bio Titov kinooperator. 32 godine staje u mraku svako večer iza Tita i puštamo filmove. Iz te pozicije, nekog ko stoji, jel, pored predsjednika, i on, naravno, video i čuo svašta. Ono što je meni bilo nevjerovatno markantno kad sam sarađivala sa Lekom Konstantinovićem je da on o tome nije pričao. I ti ljudi koji su bili u tom nekom najintimnijem Titovom krugu, zapravo su ostali nekako strašno verni toj ideji da oni ne otkrivaju to čega su oni zapravo bili slučajni svedoci i nisu... Nekako su do kraja se držali, ja da kažem, tog kodeksa časti. Mm. I na isti način na koji, na primjer, kad sam pričala sa Koljom Čajkanovićem, koji je bio prevodilac Titu, taj kodeks prevodilački da ti ne prepričavaš to što si čuo iza zatvorenih vrata kao prevodilac, da to nosiš sa sobom u grob, i ovi ljudi su imali potpuno isti kodeks časti. Oni su svašta videli, svašta čuli, ali oni to čuvaju zato što je takav, to je bila privilegija njihove pozicije. Stevan imao potpuno istu stvar. Mm. Dakle, on je meni puno stvari nagovestio. Ja sam razumela da tek radići sa njim, čovjek bi mislio Titov snimatelj, to je sad kao on putuje, ta neprekidna u stvari pregovaranja, on njih zvao bezbednjaci, znači ta neprekidna pregovaranja sa Titovim bezbednjacima i ljudima koji čuvaju Nehrua, Nasera, Kennedy-a, koga on također snima, Fidela Castra, to se naravno u filmskoj slici ne vidi, ali se on zapravo za svaki od tih kadrova izborio. Mm. E, ali on, hoću kažem, znači, on je meni jako često te stvari nagovještavao, ali mi nismo ulazili u detalje toga. U stvari, da ima ta jedna komponentna obaveštajno-bezbednostna zapravo, koja naravno prati sve te vođe u kojoj on mora da se snalazi, navigira, nekako dovija da bi stigao do one slike koju on želi. Mm. I meni je bilo jako zanimljivo. Da, i s druge strane, je fascinantno, znaš, kao sad se tu steče, koliko je to jedan odnos vremena, dakle, to je prosto bilo nešto što je normalno bilo za to vreme i onda nemaš u odnosu na šta da ga, sa čime da ga porediš, pa ga ni ne pominješ, jer si naviknuta na to i kao to je tako, znaš, i onda ne vidiš u tome neku posebnu vrednost dok je neko ne istakne, s jedne strane, ali s druge strane također pokazuje koliko ideja može da bude jaka. Koliko vera u nešto, ideja u nešto može da bude jaka. Što onda nas negde navodi na zaključak, ne na zaključak, nego na kao otvoreno pitanje, da li je takvu ideju tako lako ubiti? Znaš, da li ta ideja možda negde i dalje postoji? A ta ideja sigurno postoji. I sad se vraćamo na tu festivalsku večeru o žiru gde sam ja osjetila se nešto rađe u meni kao film koji ću da napravim. A to je da... negde sam ja u radu na ovom svemu posle 7 godina shvatila da ono što mene zanima u toj nesvrstanosti nije nužno ni taj politički projekat koji se tako nekako izjalovio i urušio, iako pokret postoji i danas, ali zapravo pa puno marginalizovan, nego činjenica da su oni uspjeli da posade u nama zapravo neko seme, neku klicu prepoznavanja i da zapravo mene zanima to na koji način neki ljudi u sebi nose tu ideju nesvrstanosti koja je zapravo uvek praćena tim gestom solidarnosti. I otud ima to, i to kažemo nekom drugom nesvrstanima, dakle ja negde kao sve vreme tražim da razumijem šta su bili nesvrstani, a zapravo Stevan Labudović su bili nesvrstani. Hoću kažem, u njemu on je otelotvorenje tog pogleda na svet i tog gesta u stvari koji se u njegovom slučaju svodi na to da on rizikovao svoj život da bi snimio tuđu borbu u stvari. Da sam shvatila da mene zanima to gde živi u nama nesvrstanost. A nesvrstanost je malo nezahvalan izraz. Pa jeste, zato što sad pričamo, da, možda to čak nije pitanje nesvrstanosti, ali osjećaj nekakvog globalnog bratstva, aj tako da kažem. Jako mi je teško da sad to pretvorim u reči, ali osjećaj je vrlo lako prepoznati kad ga doživiš. A to je ta neka ideja da se mi u našim političkim borbama zapravo jako lako prepoznajemo. Mm, da, i da, i to je veoma lepo rečeno ko je držao govor. U filmu ima, kaže, mi dolazimo iz različitih zemalja. Sukarno. Eto, različitih Sukarno. Zemalja gde ima sa različitim političkim, sa različitim političkim programima, sa različitim ideološkim, razlikujemo se po mnogo čemu, ali smo... U ovome isti. U ovome smo isti, da. Znaš. U ovome smo isti i u mnogo čemu smo zapravo jednaki. Da. I da zapravo ta internacionalna ideja i ta ideja solidarnosti je nešto što
čini mi se na neki način će ipak morati da preovlada ako mislimo da čovek postoji na planeti Zemlji u narednom veku. Bukvalno. Sad, kako će to da se desi, ne znamo, ali ovo može bude trag. Pa ovo jeste trag i meni nekako bilo jako, jako važno da pravljanjem ovog filma sa nekoj novoj generaciji dam neko razumevanje. I moram ti kažem, jedna od najlepših stvari koja mi se desila ove nedelje, se desila projekcija noću DKC-u, u publici sede dva mlada crnca i sad kreće razgovor i ovaj jedan se javlja na srpskom. I kaže, ja ne znam da li vi znate, nas je sad jako mnogo u Srbiji, zato što ima ovaj program Svet u Srbiji, mi smo svi ovde stipendisti, da biste vi došli iz studentskih grada da nam pustite ove filmove i mi posle projekcije upadamo u razgovor, njegov ujak je bio na stipendiji 60-ih i tako dalje i kad bi, meni bi bilo, na primjer, neobično važno da neki ljudi koji danas imaju 16, 17, 18 vide ove filmove i da kreću u stvari negde da mapiraju sve te veze koje su nekad postojale, koje su danas potpuno zaboravljene, zato što su one moguće. Da. A kao što ti kažeš, one su neophodne. Neophodne su, da. I ovaj pokaz, zato je možda bačeno tako duboko u zaborav. Mm. Zato što je važno, na jednoj strani je veoma važno da se ne zna da su takve veze moguće. Zato što je opasno. Zapravo njima je to opasno. Opasno. To je, pa ta ideja je najopasnija. Yes. Ideja oko koje su se ljudi udružili, da, je zapravo strahovito opasna. Yes.